Nenad Perić, predsjednik Skupštine opštine Velika Plana, zakazao je za sutra, 12. februar u 10 sati, sednicu Skupštine opštine Velika Plana. Na dnevnom redu planirano je da se nađe 11 tačaka, da li će biti proširenja, koje će tačke biti uvrštene u dnevni red i šta je to o čemu će odbornici Skupštine opštine Velika Plana raspravljati na skupštinskom zasedanju. Upravo od gospodina Nenada Perića saznaćemo ovog jutra. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, ja sam rekla, 11 tačaka je predviđeno dnevnim redom. Međutim, dan pred početak skupštinskog zasedanja, pretpostavljam da ima i dopune dnevnog reda, brojna dešavanja, brojni nemio događaj je bio u Velikoj Plani, pa čini mi se da je jedna od tačaka baš upravo vezana za to. Tako je, ja sam sednicu za 12. februar zakazao 30. januara, međutim u noći između 1. i 2. januara desio se, kako rekao ste, nemili događaj u kome je jedan mlad čovek od 18 godina izgubio život u ovaj, da kažem, vršnjačkom nasilju ili kako već to da nazovemo, uličnoj tuči, šta ja znam, i što je izazvalo veliko uznemirenje građana Velike Plane i svih nas zajedno, svi smo i roditelji i tako. Tako da je opštinsko veće na svojoj sednici od 10. februara od juče donelo zaključak da pokrene inicijativu za obrazovanje anketne komisije u cilju sagledavanja svih relevantnih činjenica vezanih za istraživanje vršnjačkog nasilja među decom i mladima, posebno uzroka koji do njega dovode, kao i narušavanje javnog reda i mira na teritoriji opštine Velika Plana. I taj zaključak oni su u prepisu dostavili Skupštini. Postoji poslovnička mogućnost da se po hitnom postupku u takvim nekim okolnostima može doneti akt po hitnom postupku i u tom smislu Skupštini se predlaže da donese taj zaključak o obrazovanju anketne komisije. I evo, ja ću ga pročitati jer je veoma precizan, pa ne bih da ga prepričava. Skupština opštine Velika Plana obrazuje anketnu komisiju u cilju sagledavanja svih relevantnih činjenica vezanih za istraživanje vršnjačkog nasilja među mladima i decom, posebno uzroka koji do njega dovode, kao i narušavanje javnog reda i mira na teritoriji opštine Velika Plana. Imenovana komisija posebno se obavezuje da, u skladu sa članom 85 stav 6 Poslovnika Skupštine opštine Velika Plana, zatraži od svih relevantnih institucija izveštaje, neophodne podatke, obaveštenja, kao i da pribavi potrebne izjave pojedinaca, a sve u cilju kreiranja što potpunijeg izveštaja definisanog tačkom 4 ovog zaključka. Anketna komisija ne može da vrši istražne i druge sudske radnje. Anketna komisija će predložiti i predlog mera. Anketna komisija ima predsednika i najmanje 6 članova. U sastav anketne komisije biraju se odbornici Skupštine opštine Velika Plana, članovi opštinskog veća, predstavnici organa i organizacija, opštinska uprava, centar za socijalni rad, osnovne i srednje škole, policijska stanica, dom zdravlja, osnovni sud i tužilaštvo, kao i drugi naučnici, eksperti i stručnjaci. Ovlašćuje se opštinsko veće opštine Velika Plana da u skladu sa odredbama tačke 3 ovog zaključka imenuje predsednika i članove anketne komisije u roku od 3 dana od dana donošenja ovog zaključka. Obavezuje se anketna komisija da u roku od mesec dana podnese izveštaj Skupštine opštine Velika Plana o pribavljenim činjenicama sa predlogom mera za sprovođenje istog. Anketni odbor prestaje sa radom danom odlučivanja o njegovom izveštaju na sednici Skupštine opštine Velika Plana. Naravno, zaključak stupa na snagu danom donošenja. Dugo smo raspravljali o tome šta je to sada u celoj ovoj priči uloga lokalne samouprave i šta je to što mi treba da radimo. Naime, vršnjačko nasilje, to znaju naši gledaoci, u poslednje vreme je veoma aktuelno, dobijamo razne izveštaje, mediji to prenose, dešavaju se zaista veoma, ovako da kažem, surove stvari među maloletnicima i ovde je u stvari akcenat na maloletnicima. Stvar nije prosta i jednostavna, stvar je veoma kompleksna
i u rešavanju tog problema moraju da učestvuju veoma široki slojevi društva i države u celini i naravno to polazi, kao što narod kaže, sve polazi iz kuće. Znači, moramo da vidimo i šta je to uloga porodice u vaspitanju deteta. Zatim, zakon o obrazovanju više nije zakon o obrazovanju, nego je zakon o obrazovanju i vaspitanju. Znači, škola ima određenu ulogu u celoj toj priči i tako dalje. Zatim, uređene su i neke oblasti, postoji zakon o krivično-pravnoj odgovornosti maloletnih lica i zaštiti, krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica, ali postoji i zakon o zaštiti potrošača, postoji i zakon o javnom redu i miru, sve su to neke, a i neke druge, sada da ne nabrajamo sve, ima tu i u Ustavu neke stvari, koje ovome nešto pogoduje, nešto ne pogoduje, tako da je jako široka oblast i treba uključiti više faktora u rešavanje ovog problema, a jedini formalno pravni način da se lokalna samouprava u skladu sa svojim ovlašćenjima uključi u rešavanje ovog problema jeste upravo formiranje anketne komisije koja ima ta ovlašćenja da može i od tih drugih organa koji nisu u nadležnosti lokalne samouprave da zatraži, znači da učestvuju u tom radu, da dostavljaju izveštaje, da dostavljaju dokumente, pa čak i da daju izjave i tako dalje, tako da se ta stvar sagleda u celini, da se uključe svi odgovorni subjekti, da tako kažem, i da povedemo jednu akciju koja može da da neki rezultat. Najviše se sada u javnosti, ja vidim da su i naše kolege iz Smederevske Palanke već pribegle predlogu da se skrati radno vreme ugostiteljskih radnji, što je verovatno zahtev koji, da se ne mešam u rad anketne komisije i tako dalje, ali ima tu sad i nekih drugih stvari. Naprimer, Zakon o zaštiti potrošača kaže da je zabranjeno točenje alkohola maloletnim licima, mlađim od 16 godina, prodavanje alkohola, prodavanje cigareta i tako dalje. I sad se postavlja pitanje, šta ako mi skratimo radno vreme u ugostiteljskim radnjama, a i dalje se u ugostiteljskim radnjama maloletnim licima toči alkohol? Onda, znači, nije problem samo u radnom vremenu. Jeste, ali ne samo u radnom vremenu. E sad, ko kontroliše to da li se maloletnim licima toči alkohol? Kontroliše Ministarstvo za trgovinu i turizam preko tržišne inspekcije i preko turističke inspekcije, odnosno tržišna inspekcija kontroliše da li se u prodavnicama bilo koje vrste prodaje alkohol, duvan i tako dalje maloletnim licima, a turistička inspekcija kome se tu toči alkohol. E sad, imate na primjer i drugu stvar. Neko može da vrši ovlašćenje legitimisanja nekog lica samo policija. Ne može da ga legitimiše kelner, ali mu daje kelneru, ajde da kažem, poslužiocu pića, ali je popularno da se kaže kelner i mislim da nije uvredljivo, ako posumnja da je lice maloletno, on može da mu ne da alkohol, a ako mu lice dokaže da nije maloletno, znači kaže izvolite moja lična karta, u tom slučaju ga ne legitimiše, nego se sam legitimiše, u tom slučaju može da ga... Da li zapravo sve to primenjivo? To je pitanje koje nas najviše muči, znate. Turistička inspekcija, tržišna inspekcija je na nivou Republike. Opština nema turističku inspekciju i ovu drugu inspekciju. Prema tome, sad tu treba da se... Vrlo mali broj inspektora, veliki broj radnje i ugostiteljskih objekata. A recimo, na primjer, nadležni za radno vreme, za kontrolu radnog vremena, jeste komunalna inspekcija. Za buku, za galamu i tako dalje. Nadležna je ekološka inspekcija i tako dalje. Za praćenje obrazovno-vaspitnog rada u školama, nadležna
nadležno ministarstvo i tako dalje. Za postupanje policije u slučaju narušavanja javnog reda i mira nadležno ministarstvo unutrašnjih poslova. Vi imate recimo odredbu tamo da je ugostitelj ne sme da toči piće maloletnim licima, nego ne sme da toče alkoholno piće ni licima koje su pod očiglednim uticajem alkohola. E sad, pazite da vam kažem, na što to liči sa aspekta primenljivosti, kako ste to i sami rekli, šta to liči ako recimo rade nam po kafićima i diskotekama devojke i tako dalje i sad dođe devojka i kaže, znaš šta, ti si popio malo više, ne mogu ti donesem piće, ko će da spreči ovoga da tamo ne napravi neki nered i tako. Znači ima mnogo, mnogo, mnogo pitanja. Moramo da uključimo i eksperte, moramo da uključimo centar za socijalni rad, moramo da vidimo šta je to odgovornost roditelja za ponašanje maloletnika. Ima tamo zakon predviđa i neke mere i tako dalje, mislim pojačani neki nadzor i svašta nešto. Znači mora to nekako da se ukumpuje, mora da se napravi šira jedna akcija u kojoj moraju da učestvuju svi relevantni faktori da bismo mogli da dođemo do nekog pravog zaključka. Na primjer, dom zdravlja kada dođe povređeno lice u toku noći i tako dalje, mora odmah da obavesti policiju o tome. Pa da vidimo sad koliko je puta dom zdravlja obaveštavao policiju, koliko je policija puta preduzimala mere po tom osnovu i tako dalje. Pa onda, na primjer, ugostitelj je dužan čim dođe do povrede javnog reda i mira, zakona o javnom redu i miru, što ne mora da bude tuča, nego može da bude vika, može da bude pretnja, može da bude ometanje, u bilo kom smislu, dužan je da odmah pozove policiju, da li to radi ili ne radi. Roditelji, pa znate šta, da vam kažem jednu stvar, mislim, morali bi malo da se zapitaju šta maloletna deca rade u 5 sati ujutru u kafani ili na ulici. Trendišto kasnijeg izlaska u grad i... Drugo, nažalost, deca piju i preko dana, deca beže iz škole, sede u kafanama, pazite, govorimo o manjini, i na kraju krajeva manje ima loše deca, više ima loših roditelja, da se mi razumemo jednu stvar. Šta ćemo sad sa tim da radimo? Da li ćemo samom smanjenjem radnog vremena ugostiteljskih radnji da eliminišemo upotrebu alkohola i tako dalje? Tu su dalje i narkotici i svašta nešto i tako dalje. Kažu ljudi da se uglavnom i ta distribucija narkotika vrši nekako, ljudi koriste taj medijum, ti koji se time bave, pa uglavnom na tim mestima i distribuiraju narkotike i tako dalje i tako dalje. Onda imate treću stranu. Po ustavu, šta sad znači ako je pristojan momak sa pristojnom devojkom izašao u kafanu i seo da eto malo se proveseli recimo, ili da igra sa svojom devojkom u diskoteci ili nemam pojma, sedi sa svojim društvom, nisu pijani, uredni su i tako dalje. Zašto im uskraćivati to neko pravo zbog toga što tamo neko ne poštuje zakon, pa ćemo sada sve ovako linearno i tako dalje. Pa onda imate reakciju tih drugih. Zašto vi ne preduzimate mere prema onima koji krše zakon, nego nama uskraćujete neka prava zato što niste sposobni kao država da preduzimate prave mere. Pa onda ajde sada nama da uskratite i tako dalje. Pa onda imate podeljeno javno mnjenje. Mislim, sve se to ovih dana dešavalo, ja vam kažem kakve su vesti do mene dolazile i šta je sve. A sve je to dolazilo do nas. I zato smo se odlučili da bilo je i nekih drugih tu predloga, priča se, te ne znam, odbornici treba formiraju malte neke patrole koje treba da obilaze kafane i tako dalje i tako dalje. Mislim, ne može tako da se radi, mora da se radi institucionalno. I zato će biti formiran taj anketni odbor. I zato će biti formiran anketni odbor i vrlo ozbiljno da radi. Kao što vidite, dat mu je rok od mjesec dana. Znači, tu ima ozbiljno da se radi, tu ćemo uključiti sve žive i škole. Savet roditelja. Mi imamo opštinski savet roditelja. Znači, moramo da uključimo savet roditelja. Pa da pitamo recimo i jedno drugo pitanje. Ako je roditelj znao, opet govorim o manjini, naša deca su sjajna, ali govorim da ima i takvih.
roditelj dođe da mu opravda izostanke iz škole, za koje je potpuno i sam svestan da nisu opravdani. Da li tu postoji neka odgovornost roditelja? Pa onda da vidimo da li nastavnik, razredni starešina ili ko već te neopravdane izostanke, kad opravdava te izostanke, da li pita roditelja, čeka šta je razlog što nije mogu dođi u školu? I tako dalje, i tako. Svi smo pomalo tu negde. Pa se čuju sad tu neke priče u smislu nisam ja dužan da ga vaspitavam, dužna vaspitava škola. Jeste dužna ga vaspitava škola, ali ne može da ga vaspita škola ako ga roditelj nije vaspitao. Dete počinje da se socijalizuje u momentu kad za njega nije više važno samo šta kažu roditelji, šta kaže otac i majka, nego je važno šta kaže drug, šta kaže drugarica, jer oni treba se druže, treba svoje mesto u društvu da steknu i tako dalje. Ali ako je dete ponelo fundamenat iz porodice, ako ima autonomiju neku svoju, svoga nekoga morala i tako dalje, ono će voditi i razne korone, ali neće prihvatati ono što nije za prihvatanje. Prema tome, svi mi to moramo da radimo, mi moramo vidimo opštveno prvo što radi naša komunalna inspekcija, kad je u pitanju radno vreme, kad su u pitanju te stvari. Pa ni ovo radno vreme koje sad ovako kako jeste se ne poštuje. Kad bi se ovo radno vreme koje sada propisalo poštovalo, ne bi se te stvari dešavale, jer recimo nama i kafići neki koji imaju radno vreme ovaj vikendom do 12 sati rade, do 1 sat rade, boga mi, do ujutru. Da ne pričam kakva se buka diže i tako dalje, ne može deca spavaju, ne može studenti da studiraju, radni narod koji sutra da treba ide na posao, ne može se odmoriti ide na posao i tako dalje. Znači, široka je priča, moramo da je sagledamo sa svih aspekta i da preduzmemo na kraju, da nam anketna komisija da i neki predlog mera, i da ovaj zajedno sa svima ostalima poklonimo tome pažnju. Dobro je da mi smo u kontaktu i sa kolegama iz Smederevske Palanke, usaglašavaćemo ovaj zajedničke te neke mere. Oni su već izašli sa nekim predlozima, mi nismo još uvek, mi želimo da sagledamo to sa svih ovih aspekata i da onda na jedan pravi način donesemo neku pravu odluku i da prozovemo one koje treba da prozovemo, pa makar i mi bili među tim prozvani. Dakle, formiranje anketnog odbora i nakon mesec dana pretpostavljam da ćete imati i neke konkretnije mere o kojima ćete ponovo raspravljati. Dakle, to je dopuna dnevnog reda sednice Skupštine opštine, 38 sednica je u pitanju, je li tako? Jeste. E sad, od tih 11 tačaka koje će se naći, dosta ima i tu su programi poslovanja javnih preduzeća, ustanova, kadrovska rešenja, ali i druge tačke. Evo, možda ono naše treba da obratimo pažnju i da pojasnimo malo više. Jedna od njih je donošenje odluke o ekonomskoj ceni programa vaspitanja i obrazovanja u predškolskoj ustanovi Dečije carstvo Velika Plana. Evo vidite. Opet je ista priča. Vaspitanja i obrazovanja. Tada počinjemo decu da vaspitavamo, što kod kuće, što u vrtiću. Znači, vaspitanje i obrazovanje, da nam ne beže više škole i vrtiće od obaveze da su dužni decu između ostaloga i da vaspitavaju. E, ovde mogu da kažem da ovaj je utvrđena ta ekonomska cena, ali da učešće roditelja je 20% u toj ekonomskoj ceni, ovaj se ne povećava. Ne povećava se, imamo i zadržavaju se i one kategorije, drugo dete, treće dete, socijalni slučajevi i tako dalje, nemogućnosti i sve to je tu, tako da se neće ni u čemu pogoršati ovaj položaj roditelja, materijalni položaj roditelja, čija deca koriste usluge dečijeg vrtića. Pojačat će se malo učešće budžeta u finansiranju vrtića. Nama treba da proradi sada i ovaj novi vrtić koji smo napravili. Ovaj, očekujemo da ćemo još jedno stotinak dece uspeti da zbrinemo, da tu listu čekanja, ako ne potpuno ukinemo, a ono bar svedemo na potpuno neku prihvatljivu meru. I ovaj, što više dece, da tako kažem, ovaj, to malo i veća obaveza u budžetu, ali hvala Bogu to je dobra da stvar. Je tako, da trošimo pare na te stvari pa da budemo srećni zbog toga. Evo da pojasnimo još jednu, donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora i javno komunalnog preduzeća Miloš Mitrović Velika Plana o sačinjavanju reprograma sa dužnicima. A dužnika ima? Pa ima.
ima dužnika dosta i to ih ima sa različitim iznosima, i malim i velikim. Mi već tradicionalno donosimo takve odluke da dužnicima, ja mislim tamo da to kreće negde od 10.000 dinara, omogućavamo da plate dug na rate, a da im se tom prilikom oprosti kamata, što jeste veliki ustupak našim korisnicima komunalnih usluga s jedne strane, a s druge strane izbegavaju se sudski i izvršni postupci koji su neverovatno skupi, te takse i izvršitelja i sudske takse i tako dalje, ne daj Bože još ako to dođe baš i do parnice, pa kad se tu uključi i advokati i veštaci i svašta nešto, pa to iznese po nekoliko puta više nego što je osnovni dug. Prema tome, evo, ja koristim ovu priliku da pozovem naše građane da iskoriste ovu priliku da ne bi sebe doveli u situaciju da moraju biti tuženi, jer ovdje je dat rok do 30.6. znači mogu da podnesu zahtev. Mi to moramo da radimo tako zbog toga što komunalne usluge zastarevaju za godinu dana, i ukoliko u roku od godinu, posle isteka roka od godinu dana se ne preduzmu određene mere, dug zastareva i onda dolazimo u situaciju da eto komunalno preduzeće ne može da ostvari prihode koje treba da ostvari. Evo, ja sam rekla da će biti i nekih kadrovskih rešenja, programi rada javnih preduzeća i ustanova, to je Centar za kulturu Masuka, Turistička organizacija opštine Velika Plana, Biblioteka Radoje Domanović, Dom kulture Vlada Marijanović, Centar za socijalni rad, Dom zdravlja dr. Milan Bane Đorđević, Apoteka Medika Velika Plana, Crveni krst Velika Plana. E sad, u programu rada tu je i u dnevnom redu je imenovanje direktora Centra za socijalni rad opštine Velika Plana. Opet ta institucija koja je vezana za ovu tačku dnevnog reda, čini se, koja je dopuna. Tako je, tako je. Vrlo važno. Pazite, sad i Centar za socijalni rad kao ustanova je pod ingerencijom Republike. Mi u Centru za socijalni rad finansiramo zarade dva radnika koji rade na jednokratnoj pomoći, ali naravno smatramo se osnivačem Centra za socijalni rad i u tom smislu kao osnivači vršimo osnivačka prava i ovlašćenja da možemo i da imenujemo direktora. Radi se o direktorki Grujić, koja je i u dosadašnjem periodu obavljala tu funkciju. Ocenjeno je da je ona tu funkciju obavljala sa uspehom, istekao je mandat, raspisan je konkurs. Konkursna komisija, odnosno upravni odbor, predložili ponovo nju za direktora. Upućena odluka konkursne komisije, upućena, odnosno upravnog odbora, upućena Ministarstvo za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku kao nadležno ministarstvo. Nadležno ministarstvo dalo saglasnost, a nadležno ministarstvo također kroz određenu formu prati rad Centara za socijalni rad i ocenjuje njihov rad, pa naravno na taj način ocenjuje i rad direktora. Tako da je dobila, gospođa Grujić je dobila saglasnost od ministarstva i evo predlog je da bude imenovana za direktorku u narednom mandatnom periodu 4 godine. Tu su i neke odluke vezane za opštinsku upravu, odluku izmenama i dopunama odluke opštinskoj upravi opštine Velika Plana, kao i evo još jedno donošenje zaključka o ispravci poslanika Skupštine opštine Velika Plana, ali još jedna 9. tačka, donošenje rešenja o imenovanju predsjednika, sekretara i članova izborne komisije opštine Velika Plana i njihovih zamenika. Izborna godina. Izborna godina, mi imamo izbornu komisiju u ovom sastavu koja je formirana pre 5 godina otprilike. Izborna komisija treba po zakonu da odražava sastav Skupštine. I u njoj treba mesto da nađu, doduše malo je to restriktivno, da članove izborne komisije daju odborničke grupe. Međutim, kada da smo to poštovali onako striktno, onda bi pravo na to mogla da ostvare samo Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Demokratska stranka Srbije, koja je nastupala, koja ima odborničku grupu sa još nekim strankama koalicijom, imali su i koalicijonu listu, tako su i izašli na izbore. No, međutim, mi imamo u Skupštini još i jednu grupu građana i imamo i Demokratsku stranku sa 2 odbornika. Mi smo se odlučili da svima koji sada predstavljaju sastav ove skupštine, bez obzira što Demokratska stranka čak i ne učestvuje u radu skupštine, pa i najavljuje bojkot, pa je pitanje šta treba raditi u izbornoj komisiji, ali bez obzira na to,
Znači, mi smo, a ni jedna odbornička grupa ne može imati više od 50% članova ove izborne komisije. Mi smo to, znači, raspodelili u skladu sa brojem odbornika, raspodelili tako da su svi zastupljeni u izbornoj komisiji. Izborna komisija ima veoma ozbiljan sastav, znači predsjednik komisije je diplomirani pravnik, zamjenik predsjednika komisije diplomirani pravnik, sekretar komisije diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, zamjenik njegov je također diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, ispred Srpske napredne stranke također su delegirani diplomirani pravnici, sa strane drugih stranaka diplomirani pravnici, veoma je ozbiljan sastav, ljudi su sa iskustvom, neki u više izbora radili taj posao, tako da eto, zadovoljimo tu formu pred izbore da nam izborna komisija odražava sastav lokalnog parlamenta kako to zakon predviđa i već kreću određene radnje, već kreću i edukacije i tako dalje i ne znam, stalnog sastava biračkih odbora i članova izborne komisije i tako dalje i evo tu smo na pragu u par dana ili krajem ovog mjeseca, početkom sljedećeg bit će raspisani izbori, prema tome moramo da budemo spremni da to dočekamo i dakle, sprovedemo kako treba. Dakle, 11 tačaka je do bilo predviđeno, bilo ima i dopuna i čini mi se da će najviše pažnje biti vezano baš za ovu dopunjenu tačku dnevnog reda za formiranje tog anketnog odbora. Naravno i ekipa naše televizije bit će na licu mesta na skupštinskom zasedanju, pratit ćemo to što se bude dešavalo i kakve će odluke biti donete, informisati naše sugrađane i građane vaše opštine o vašim konkretnim odlukama sa ovog skupštinskog zasedanja. Hvala vam, mi imamo dobru saradnju i ja očekujem da zahvaljujući vama mi naše građane na pravi način i na izvoran način mi prenosimo ceo tog zasedanja, prema tome mogu ljudi da vide apsolutno sve što se dešava na skupštini i to je neki način da javnost učestvuje u tome i ja pozivam javnost da u skladu sa tim uzme učešće recimo u radnju ove, i u radu ove anketne komisije naročito da se svi uključe zapravo da se uključe da podelimo malo i odgovornost ali i da se slušamo i vidite da vam kažem jednu stvar. Ja lično mislim i to će se sigurno naći kao predlog da se ovo kad se kaže da se uključe škole, uključit će se i đaci. Znate, deca bolje od nas znaju šta to treba da se radi. Samo deci treba dati poverenje. Nekad smo mi imali neke omladinske organizacije tamo ovamo i tako dalje, to se malo pogubilo, ali treba dati deci. Treba saslušati decu. Treba saslušati, dati im priliku da kreiraju svoj život, znaju oni kako se to radi. Bolje od nas. Hvala vam puno za gostovanje u jutarnjem programu i najavu sednice Skupštine opštine. Hvala vama. Nenad Perić, predsjednik Skupštine opštine Velika Plana, bio je gost jutarnjeg programa.